Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu recenziju na kanalu Motodnevnik. Danas imamo zaista nešto posebno, po prvi put nešto novo od Suzuki na kanalu. Zadnji što smo vozili je bio GSX 1000 2016. Imamo nešto zanimljivije. Tu u pitanju je model Suzuki GSX 8R. Da, brate, mnogo su konfuzni s ovim imenima. Imaš 8R, imaš 1000S, imaš GX, GT, ali upoznaćemo se lagano sa terminologijom. U principu, danas je ovaj motor na testu, ima 800 kubika parallel twin motor sa 83 konjske snage i 78 Nm obrtnog momenta, što je dosta zanimljivo. Ovo bude bukvalno negde iznad MT7 i tu negde možda čak, ja mislim, iznad i Aprilia RS660, tako da baš me zanima kako se ovo vozi, kako se ponaša. Šta još mogu da kažem, motor dolazi sa Dunlop gumama, nisam neki fan Dunlop guma, ima ovaj zanimljiv, da kažem, prednji izgled, to je po mom mišljenju atraktivno, nekako, na prvu mi se nikako nije sviđalo, ali obzirom da sad svi praktikuju ovaj neki futuristički dizajn, dva radijalno postavljena diska, mislim sa radijalno postavljenim kočenim aparatima, 310 mm je ovaj disk, Nissin su tu kočeni aparati, vidjet ćemo kako to koči. Ono što mi je bio prvi utisak i kad sam seo, ok, čisto da vam kažem, visina sedišta je 110, ali meni sa 181 baš leži super. Iako imam 115 kila, ne deluje mi da sam nekako, da sam pojeo, nego brate nekako baš je, mogao bi da ga vozim, čini mi se, to mi se sviđa. I ono što mogu da kažem od završne obrade, deluje sve prilično jednostavno, ali kvalitetno, to mi se sviđa. Rezervar je 14 litara ako se ne varam, samo da proverim da ne pogrešim sa tom informacijom, izvinjavam se. Da, 14 litara i kaže da je autonomija 4,2 litra, što je fenomenalno ako je tačno. Dolazi motor sa quick shifterom, ono što sam do sad testirao, quick shifter radi fenomenalno i da ne dužimo priču, idemo mi ovo da vozimo. I evo nas ljudi, jedva čekam malo se provozam, kratko sam se provozao, ali sad ćemo se provozam baš malo da vam prenesem neke utiske. Palimo motor, jednostavne komande, to mi se isto sviđa. Gas isto lepo ispeglan. Vidjet ćemo koliko će bude u vožnji, kako će to da izgleda. Ovdje sva 4, gasiš, pališ, ovdje modovi vožnje, pazi kako se jednostavno deluju. Znači mod 1, mod 2, bukvalno imate dve opcije, ovdje traction control, da smanjite, da pojačate na max, hajde držat ćemo ga na 2. Power, ja mislim A, B, C, mislim da je C najslabiji. Sviđa mi se koliko lako upao u prvu, osjetiš taj klank, ali nije nešto sad. Pazi isto ovo što je, mnogo je veliko koliko možeš da mu volano krećeš, to mi se sviđa. Ugao skretanja, ok, dobro, baš kad je ultra na rear, malo te no vibrira, terate malo da ga držiš bar na 2500 obrtaja. Vešanje, za sad prvi utisak deluje da je baš na komfornijoj strani, znači ovo je C mod, čisto da vidimo kako C mod ubrzava kočnice. Što se lepo vozi, brate, nekako si, nije ni sport, nije ni naked, nekako između, brate, ali dosta je udoban motor, to mi se sviđa. C mod mi deluje slab, da vidim da li može u vožnji da se promijeni na recimo B. Aha, nije, ovo je drugo da menjaš ove opcije, možeš u vožnji, a ovo treće kad stisneš, menjaš dole kako ti izgleda ovaj dash, ok, gužvaja. Taman ćemo da vidimo kakav je za provlačenje. Quick shifter isto ćemo da testiramo. Mada ja sve nekako žao mi da stiskam quick shifter. Preglednost retrovizora bih rekao da je ok. Koliko ima snage, lepo. Što je zabavan, brate. Ovako, za po gradu da se vozi. I deluje prilično upravljiv. Čeka da zatvorim vizir. Sad ovdje quick shifter manja. Baš dobro. Ima snage i mislim da je B je jači, a mogu da zamislim A kakvi. Ajde probamo promijenimo. C, B, A, dobro što možeš u vožnji da menjaš, to mi se sviđa. Dobro, seti se razlika da je u A još jači. Vozit ćemo ga i u A. Traction control ne smijem da pipam mnogo, pošto jednom mi se desilo da mi je guma malo proklizala, a i prvi put vozim drugi motor, tako da ne smijem.
I sad ovdje, ajde probamo malo ubrzanje. Kočnice. Kočnice su malo slabije, ubrzava odlično. Kočnice bih rekao da mogu da budu bolje. Dobro, danas ima vetra koliko hoćeš svakako, ali sviđa mi se deluje motor baš stabilno, brate, i pri brzini. Vetra ima naravno koliko hoćeš. Ovaj vizir malo te sačuva dole, ali ništa. Sve ti ide kao da voziš neki naked. Stabilnost u krivinu, cool. Ali nije da mi daje sad neko ultra samopouzdanje. Sad ne znam da li je to do guma malo ili dok se ne opustim, ali sviđa mi se kako radi ovaj agregat, brate. Baš je cool, brate. E sad ljudi, ako niste znali, sad ovdje rade kamere, tako da ovdje moramo da usporimo brzinu, idemo mi u srednju traku. Ove dalje kamere su počele da rade. Čekaj, probam sad kad smanjujem brzinu. Brate, quick shifter. Quick shifter je fenomenal. Baš radi dobro. Evo, brate. Može da se igraš manja, veća kako hoćeš. Quick shifter radi posao baš super. To mi se sviđa. I sviđa mi se što je udoban, brate, baš je udoban. RS mi je bio još udobniji. Aprilia RS mi je bila nekako najudobniji. Taj neki sportski motocikl u ovom fazonu, ali i ovaj je dosta udoban, brate. Ali baš je gradska zujalica. Ovo je sad, mislim da je ovo dobra konkurencija, realno MT7 i to ko hoće malo nešto ovako. Ja sad ovdje nećemo, ovdje kamere ove snimaju, da znate praću. Ne znam da li imaju, ali snimaju ovdje iz tog pravca kad ulaziš. Da, vibracije, to sam teo da kažem, to sam malo pre primetio. Naprimjer, na 5000 obrta ima malo, u zaster ima i u zadnjici osjetiš vibracije, nije nešto ultra, kako se zove, što ti smeta, osjetiš, ali evo, kad ga prebaciš posle u treću, motor ne stanu sve vibracije, tako da mislim da je to do konfiguracije agregata. Ne znam sad da li može bude nešto drugo, ali to je to u principu. Sad ovdje možemo malo čisto stisnemo, probamo ubrzanje. Brate, ovom motoru samo fali zvuk. Ajde ovdje malo vidimo kakav je kad se bori. Pa prilično stabilan, iako mislim prvi put ga vozim, ne smijem nešto previše. Koči, rakice! Kočnice bi mogle bolje da budu. Brate, sad mislim da mi je zadnji točak okretao, proklizavao, tako da ne znam da li je do guma, ali to mi je malo opasno. Ali snage ima ljudi, ovo je boga mi strašno. Znači, baš ima snage koliko hoćeš. I to traction control na 2, mislim da kad ga staviš u 1 da to poteže još jače. Ali lepo se vozi skroz, brate, sviđa mi se što je pregledan dosta i udoban. To mi se sviđa baš. Evo, brate, prolaziš preko ovih rupa. Kad ti treba, brate, gasa. Sviđa mi se i to. Evo sad sam bio u drugu ili ne znam koji stepen prenosa. Treba mi malo gasa da ga zaobiđem, samo stisnem i to je to. Lagano sam ga zaobišao. Deluje mi da se ovi može se voziš prilično lepo i dugo bez nekih. Jedino vetar, vetar na autoput i to može da ti smeta naravno, ali i ti izvali riz. Ne može ništa bude idealno. I menjač mi je super baš. Menjač mi je super baš, to mi se sviđa. To mi se sviđa. Ćao, brate moj. Znači, fali mi malo zvuke, vešanje da se podesi, možda da bude malo tvrđe i malo bolje kočnice i gume. I da bude 10 do 10. Za sad, to su neki prvi utisci. Sviđa mi se baš agregat, quick shifter, menjač. Evo sad, brate, kako lepo caknu u prvu. Tako da, baš dobro. Idemo, poteram ovu KTM-a malo. Kako mi ovo ubrzava. Baš dobro ubrzava.
ubrzava, samo moraš paziti kako ćeš da ukočiš, to je problem. Gradski filtering. Da li će ovaj da nas pusti? Hoće, neće, hoće. Brate, laganje se provlačiš kao bicikl. Evo ovdje u krivinu. Brate, lijepo se vozi baš. Joj, baš lijepo i ubrzava. Sviđa mi se još da ima neki malo bolji zvuk. Zabavan je baš. Evo ovdje sad malo kočenje. Dobro je, prednja neće da prokliza, ali ti propadne točak, u grčku ti propadne. Neko je vešanje, baš. Mislim da je malo čak i mekše vešanje nego što ovaj motor treba da ima. Ali nema veze, valjda su ga napravili da ti bude udoban i lijep, to je cool. Iskreno, malo nisam siguran da smijem da ga prebacim recimo u Traction Control 1. Zato što bojim se da ne počne da mi preklizava previše. A zbog zabave bi ga stalno držao ovaj mod A. Sad kad kliknete još jednom mod, možete dole da menjate ovo na ekranu. Trip 1, trip 2, voltaža, kilometraža i ostale zezancije. Još jednom kažem, sviđa mi se baš kako šalta lijepo. Prelep se vozi. Iskreno. Ne treba čovjeku ništa više od ovoga realno. Obzirom da ćeš u 90% slučajeva da ga voziš po gradu i to je to. I brate, šta je super? Potrošnje. Čekaj da promenim ono. 4,6. A da mi Suzuki deliveruje. Sviđa mi se i kvačilo je cool, ali kvačilo menjač, znači bilo da šaltaš sa quick shifterom ili bez njega je baš odlično. Inače ovaj motor košta 10.000 eura. Tako da realno vredite pare. 10.000 eura je, mislim ono naravno nije malo, ali dobiješ novi motor koji je ispravan, ali okej, sad kad razmisliš malo treba ti možda ulaganje neko u smislu kombi, nemoj ispred mene molim te. Treba ti ulaganje u smislu možda gume, malo bolje kočnice, ono, ali sve u svemu dobar paket. Skroz. Ovaj quick shifter i menjač, generalno kod motora, to uvijek pričam, meni je najbitnije da je mašina, brate, dobra i kvalitetna. Znaš, sve ovo ostalo ti možeš da radiš aftermarket neki nešto, ono, ali brate, vozi se kao igračkice. I sviđa mi se što su ove funkcije jednostavne, to mi se sviđa. Iako mi deluje na prvu da možda fali ti nešto, ekran je isto pregledan i dovoljno velik i sve se jasno vidi. Vidi se obrtometar lijepo, vidi se podešavanja. Tako da, u principu ima sve što ti treba tu da vidiš, potrošnju, gorivo, sve čitko, što se kaže. Evo ovdje sad koči bukvalno na motorno kočenje nizvodno, kompresije. Ajde malo zadnju kočnicu, zadnju nisam komentarisao. Zadnja proklizava kako hoćeš. Ja mislim da je ovo guma, definitivno. Nisam fan ovih Dunlop guma, nešto. Vozio sam još jednom neki motor sa Dunlopom i znam da sam isto ovako proklizavao kako hoće. Završili smo vožnji sa Suzukijem GSX 8R i iskreno baš sam se iznenadio pozitivno. Koliko se lijepo vozi ovaj motor, stvarno je dobar paket, sviđa mi se. 90% stvari, osim možda, ne znam, guma, što nije podesivo vešanje, tako da motor je baš je zabavan, brate. Iskreno vozio bi ga ono po gradu, brate, svaki dan. Baš je ultra zabavan, snage više go dovoljno, kočnice ok, ove neke stvari ok, gume bi možda zamenio i to i neki aftermarket izduv, ali motor je baš super. U principu da ga ocenimo, pa da idemo da vozimo dalje. Idemo prvo upravljivost. Koliko je motor upravljiv u uslovima grad, autoput, krivine? Mislim da je motor prilično upravljiv. Rekao bih 4 od 5, zato što voleo bi da je malo bolje, da može se podesi vešanje i da su bolje gume pa da bude petice. Udobnost, zaštita od vetra nije idealna, vibracije ima malo nešto, ali prilično udoban motor, tako da bih rekao sigurno, ajde nek bude i tu 4. Možda čak i 5, iskreno, baš je motor udoban, vešanje, radi odlično posao, sve je to kako treba. Zabavu u vožnji bih rekao da je 5, iskreno ultra je zabavan, ovaj agregat ima dosta
obrtnog momenta, dosta snage, tako da to mi se baš sviđa. Performanse, kako ubrzava, kako koči itd. Ubrzava odlično, koči onako, može, mislim i onako, koči ok, ali može, ja mislim to da bude malo bolje, bar ja nisam stekao neki utisak, samopouzdanje za sad, za ovu neku, da kažem, prvu vožnju, da sam se malo provozao i testirao ga. Cijena, kvalitet, mislim da motor nudi ono koliko vredi, 10.000 eura, košta ovaj motor 9.900 ili 700 ili ne znam koliko beše, proverite na Suzukijevom Eurosumar sajtu kakva je cena, ali za ovaj motor mislim da vredi te pare definitivno. Cijena, kvalitet bih rekao petica. Praktičnost za svakodnevna putovanja odličan, za neka duža ne znam. Mislim da možeš da ideš negde duže, sigurno 300 km bez nekih većih problema. Osim ako nisi lik koji je u fazonu, brate, mora da mi je zaštita od vetra do ovdje. Znaš, pa sad to... Imamo tu GT model i Touring model koji ćemo testiramo pa ćemo vidimo kako se to vozi. Izrada i završna obrada, sad gledam da li mogu nešto da mu dam manje od petice. Rekao bi da je završna obrada skroz ok. Znači, bukvalno deluje sve to kvalitetno. I ovi dugmići, sve to, iako sam na sajmu, delovalo mi da nije to, ali dosta su kvalitetni, praktični, sve na mestu, sve mi se tu, da kažem, sviđa, sve je cool. Tako da u principu to bi bilo to za ovaj motor. Tamo u pozadini nas čeka GT. Hvala kompaniji Eurosumar koja je odvojila ove motore i sačuvala ih još jedan dan pre nego što ih vrati za Mađarsku, da ih snimimo i da vam prenesemo utiske. Tako da, u principu, to je to za ovaj motor. Još jednom hvala što ste pratili još jednu recenziju na kanalu Moto Dnevnik. Ako želite, podržite kanal, lupite like, napišite komentar kako vam se sviđa recenzija. Pišite ako imate nekih pitanja da vam dodatno odgovorim vezano za ovaj motor. Ako nisam nešto otkrio u ovoj recenziji, podržite kanal. Ako hoćete, postanete prijatelj klikom na join dugme ispod ili poručite Moto Dnevnik majicu. Imate Moto Dnevnik majicu, merch shop dole u opisu ovog videa. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!